Köszöntöm nézőinket! Mai adásunk vendége egy olyan ember, aki egy olyan cím birtokosa, amit egyszerre csak egy ember viselhet egy országban, ez az év menedzsere. Most itt vagyunk ennek az embernek az irodájában, ő Zentai. Köszöntöm Predrag Gyulovicsot, a Zentai Zsitopromet Malom elnökét. Elsősorban üdvözlöm a nézőket, és köszönöm, hogy kaptam módot, hogy magával tárgyalok erről, mindről, amit maga elejében mondta. Igen. A beszélgetés úgy fog zajlani, hogy a kérdések magyar nyelven hangoznak el, az elnök úr pedig a saját anyanyelvén válaszol. Ez egy szép elismerés. Először is nyilván ezt az elismerést valamilyen módon megindokolta a díjátadó, ez pedig a Szerbiai Gazdasági Újságíró Klubja, tehát ez valamelyest szakmai elismerésnek is számít, hiszen gazdasági újságírással foglalkozó újságírók döntöttek erről a díjról. Mivel indokolták? Pa jeste, ono što je meni posebno drago i što mi je zadovoljstvo, to je da je priznanje došlo od strane novinara, svih redakcija i kako pisanih, tako i elektronskih medija u Srbiji koji imaju u okviru svojih novina ili televizija ekonomsku rubriku. Znači, priznanje je došlo od strane novinara koji prate privredu Srbije, kako strana ulaganja, tako i domaću privredu i pogotovo mi je s tog aspekta drago da je nagrada došla od tih ljudi, odnosno od ljudi koji su duboko posvećeni struci i koji gledaju i znaju kako dobre strane, tako i loše strane privrednog dešavanja u našoj zemlji. Nagrada je usledila, čini mi se, povodom dosta značajnih investicija koje smo imali u toku prošle godine, a one se odnose na ulaganja i modernizaciju, odnosno nabavku kompletno nove opreme u pekari i u fabrici testenine gde smo dve nove italijanske linije instalirali, odnosno jedna je već u radu, a druga se nalazi u probnom radu. Ukupna vrednost same opreme koju smo mi uložili u prošloj godini je negde oko 1.800.000 eura. Od toga je negde oko 500.000 eura oprema nabavljena za pekaru, koja je dislocirana iz Senti i nalazi se u našem pogonu u Novom Kneževcu, a 1.300.000 eura je nabavka dve kompletno nove, najsavremenije linije za proizvodnju testenina koju smo uvezli iz Italije. Oprema za pekaru je češka proizvodnje, a pored tih 1.800.000 eura same nabavke opreme, negde oko 800.000 eura je ulaganje koje smo izvršili u građevinske objekte i u fabrici testenine i u pekari koji su bili neophodni da bi ispunili sve one zahteve koje ispred nas postavlja ISO i HACCP sistem koji već dugi niz godina imamo inkorporirano u naš sistem rada, tako da smo još dodatno morali da uložimo određena sredstva koja nisu mala da bi i objekti u kojima se proizvodnja vrši i sve ono što prati proizvodnju bili zaista na tom nivou koji se zahteva u današnjoj proizvodnji prehrambenih proizvoda. Köszönöm szépen, de maradjunk a díjnál egy kicsit. Ez meglepetésként érte, vagy értesítették előre? Pályázni kellett? Ne, iznenađenje je bilo do 10 dana, znači pre nego što će se nagrada zaista zvanično uručiti. Verovatno da smo i kao kompanija i ja kao pojedinac ušli u neki uži krug firmi koji su bili nominovani za nagrade i tek 10 dana pre nego što će se zaista uručenje izvršiti, traženo je od nas tačni podaci precizni da im se dostave vezano za sve ovo čemu sam malo prepričao. Tako nakon toga smo u roku od 48 sati, znači već kad smo potpune podatke dostavili, dobili informaciju koju smo zamoljeni da držimo do momenta uručenja dalje od medija, da smo mi ti u ovoj oblasti koja se pominje, a to je prehrambena industrija i investicije, ti koji smo znači dobili nagradu, odnosno ja kao pojedinac menadžer godine, ali i firma Žitopromet. I odmah bih se zaustavio s tim, nagrada je pojedinačna, ona je vrlo lepa i imponuje svakom čoveku, kažem pogotovo zato što dolazi od strane novinara, nije politički motivisana, nije partijski motivisana, znači dolazi od strane ljudi koji su to mogli da uradi i prema nekoj drugoj firmi, sigurno da ima još u Srbiji takvih firmi i ljudi i kompanija koji zaslužuju to. Međutim, pojedinac, bez obzira da li se radi o meni i bilo kome drugome, bez jednog dobrog tima ljudi koji rade u firmi i koji su vezani za firmu i koji tu firmu doživljavaju i kao svoj radni i životni izazov na kraju krajeva i svoju egzistenciju, to ne bi mogao da ostvari. Znači,
U velikoj meri doprinos ovoj nagradi i meni lično su dali svi moji najbliži saradnici, ali isto tako i svaki radnik koji je uposlen i radi u Žitoprometu, zbog toga što bez njihovog truda i rada na poslovima koji vrše, bez onoga prepoznatljivog kvaliteta proizvoda, bez onoga našeg učešća na tržištu, sigurno ne bi bilo reči ni o investicijama, ni u ovom rezultatu koji postižemo godinama unazad, već i na planu kako otkupa sirovine, tako i prodaje naših proizvoda. Tako da je tu velika zasluga i svih ljudi koji su vezani direktno ili indirektno u poslovu Žitoprometa. Egyébként a média mennyire figyel egy ilyen díjra? Tehát ha már az újságírók osztották ki ezt a díjat, hány interjú, hány újságírói megkeresés volt a díj kapcsán? Tehát sikerült valamennyire figyelem középpontjába kerülni? Jeste, ja sam, kažem, prvo bio prijatno iznenađen. To je bila zaista jedna izvanredno organizovana dodela nagrada u Privrednoj komori Srbije u svečanoj sali gdje su bili i predstavnici ministarstva i tako dalje, već nakon dodale nagrada, a mogu da kažem da je 10 firmi u Srbiji, 10 pojedinaca za prošlu godinu dobilo ove nagrade, zaista su sve renomirane kompanije. Već nakon toga se pojavilo, znači, interesovanje i na licu mesta od strane medija, a normalno i nakon toga. Znači, pre svega tu je Radio Televizija Vojvodine, zatim Radio Televizija Srbije i tako dalje. Objavljeni su članci, koliko sam mogao da ispratim, i u pisanim medijama, u Politici, u Blicu i drugim časopisima o laureatima nagrade za prošlu godinu. Ali evo, da kažem iskreno, povodom ovoga svega, prvi put je malo, da kažem, ozbiljnija priča u malo dužem kontekstu, a ne samo konstatacija da je nagrada dobijena i tako dalje. Tako da mi ovo je to jedan od prvih intervjua na ovu temu, mada ima zakazanih, još zaista ne bih mogao da kažem da nije tako, ali eto, ispraćeno je, čini mi se, sasvim pristojno. Možda i čak i dovoljno, da ne bude malo ni pretenciozno ni prepotentno, tako da mislim i ova mera sasvim dovoljna. Tehát említette ön is, hogy a díjat többek között a beruházások miatt kapta, és ezekről a beruházásokról már itt esett is szó. Ami érdekes lehet, miből sikerült ezeket a beruházásokat finanszírozni? Tehát ez tisztára önerő, vagy hitel, kölcsön formájában sikerült ezeket? Tehát mennyire áll saját lábakon a gyár, és mennyire tudja ezeket a fejlesztéseket önerőből végrehajtani? Znate šta, ni jedna investicija ovog formata se ne može raditi sopstvenim sredstvima. Znači, to niko ne radi ni u svetu. Znači, mnogo veće i jače kompanije za svoj razvojni deo koriste kredite i kreditna sredstva. Krediti i kreditna sredstva su sad i kod nas već došli do nekoga nivoa podnošljivog i pogotovo što se radi o kreditima koji su na ročnost od 5 do 7 godine. Normalno u ovom ukupnom ulaganju negde oko 40% su sopstvena sredstva Žitoprometa. Znači, to je jedan nivo koji nije mali. Znači, tu možemo odmah reći da je to negde otprilike oko 1.100.000 eura. Ostalo je ono što smo mi angažovali putem kredita, sredstva koja su nam omogućile da uđemo u ovu investiciju. Normalno je i, kažem, i kod nas i u svetu da se ovakvi investicioni ciklusi ne mogu završavati sopstvenim parama, jer nama je u svakom slučaju potrebna ta tekuća likvidnost da možemo uredno da izmirujemo obaveze i prema našim dobavljačima pšenice, koji su nam vrlo bitni kao takvi i od njih faktički i živimo. Isto tako da možemo i da obaveze koje imamo i prema državi i prema svima ostalima, znači, izmirujemo i normalno i prema radnicima na vreme. Tako da ova investicija je sigurno vremenski rok od 15 do 20 godina takva da neće zahtevati nikakva dodatna ulaganja, jer ako vam kažem da smo mi u prošle godine ove dve linije za testeninu koje smo imali, znači, isto tako od istog dobavljača firme Pavan iz Padova iz Italije, demontirali, mada su još uvijek bile u funkciji, ali je bilo pitanje kad će da se zaustave, te linije su i 77. i 78. godine bile. Znači, one su radile, to je vremenski period od 37-38 godina, radile su još uvek, međutim, procenili smo da onog momenta, ako bi se desilo da i pored svog našeg truda u održavanju te linije stanu, mi više nećemo imati snaga da ih pokrenemo. Zato smo ušli u ovu investiciju, da na vreme to uradimo i računamo da minimum sa ovom opremom, sa ovom nivom tehnologije i svega onoga što je potrebno, znači, mi možemo bar 20 godina da budemo mirni u proizvodnji testenine, da radimo sa vrhunskom opremom, sa vrhunskim kvalitetom i da pravimo vrhunske proizvode odatle. A Žitopromet fontos szerepet tölt be Zenta gazdasági életében. Tudná néhány adattal illusztrálni, hogy mégis mennyire? Tehát elsősorban nyilván az az érdekes, hogy hány embernek ad munkát a vállalat, és néhány más mutató az éves gazdasági eredményekkel kapcsolatban.
Žitopromet u ovom trenutku upošljava negde oko 225 radnika koji su u stalnom radnom odnosu, s tim da treba uzeti u obzir da mi imamo isto tako jedan broj od 20 radnika koji su nekad bili u Žitoprometu, a sada rade u specijalizovanim službama za obezbeđenje ili transportnim kućama koje rade uslužno za nas poslove i obezbeđenja i prevoza naše robe. Ono što je karakteristika Žitoprometa, to je da smo dostigli jedan nivo, da kažem, razvoja gde mi uspevamo da u ovom regionu koji se kreće, znači od Kikinde preko Novog Bečeja, Bečeja, Vrbasa, Bačke Topole, sve do Subotice i u banatskom delu od Čoke do Kneževca, obezbedimo godišnje od 70 do 75 hiljada tona pšenice. Ta pšenica je 99%, mogu da kažem, od individualnih poljoprivrednih proizvođača. Znači, to su ili oni koji su organizovani preko zadruga ili oni koji nama direktno donose pšenicu sa svojih njiva koji već imaju, da kažem, taj potencijal da ne moraju da se udružuju zadruge. Znači, bukvalno 70 do 75 hiljada tona dolazi sa njiva koje su na 30-40 km oko fabrike i to od poljoprivrednih proizvođača koji su, znači, eto, imali, da kažem, već godinama poverenje u ono što radimo i donosili sirovinu i u godinama kada u samoj žetvi nismo ni znali cenu, kada se ona tek kasnije formirala i tako dalje. Znači, mislim da je tu jedan vrlo bitan aspekt naše delatnosti i misije, zato što su to individualni poljoprivredni proizvođači, kažem, organizovani ili preko zadruga ili samostalno. Pa ja ne znam, po nekim procenama tu se radi o desetak hiljada i više ljudi, jer tu količinu koju mi, znači, obezbeđujemo godišnje, koja je zaista najveća potencijalno, mislim, najveća je u Srbiji sigurno, kada rasporedite sa nekim prosečnim prinosom i površinama koje ljudi obrađuju, to je onda zaista taj nivo, možda čak i veći. Zatim, ono što je bitno, to je da smo postigli taj nivo na bazi ove sirovine koja nam je prva i najneophodnija. Neophodan nivo i prerade pšenice u našim mlinskim kapacitetima. Mi godišnje radimo blizu 60.000 tona prerade pšenice i proizvodnje svih vrsta brašana. To brašno nam služi pre svega kao osnovna sirovina u jednom delu za fabriku testa iz koje, znači, pravimo testeninu. Proizvodnja u fabrici testenine je unazad nekoliko godina na nivou oko 6.000 tona godišnje testenine i normalno služi nam za potrebe naše pekare, međutim to je jedan manji deo. Ono što je mnogo bitnije za nas to je da od ove pšenice koju uspevamo da obezbedimo tokom godine, 60.000 tona pšenice mi preradimo u našem mlinskom kapacitetu i proizvodimo proizvode, znači različite vrste brašna, od čega jedna vrsta brašna nam služi za proizvodnju testenine, koju radimo na nivou oko 6.000 tona godišnje. Jedan deo je za potrebe normalno naše pekare, ali je vrlo bitno to da smo mi, znači, sa svim ostalim količinama koje su kao takve na raspolaganju tržištu prisutni, kako u trgovačkim lancima sa našim kilskim i petokilskim pakovanjem i normalno i kod onih kojima brašno služi kao repromaterijal, to znači velike gradske pekare, konditorska industrija i tako dalje, kako u zemlji, tako i inostranstvu. Treći segment ovog našeg rada je pekara, čiji je kapacitet sada već i povećan, ali je njena realna do sada, da kažem, proizvodnja bila na nivou oko 2200 tona godišnje hleba i peciva. Pekara je regionalnog karaktera, znači mi snabdevamo markete u opusu, znači negde oko 40 km od same pekare, tako da i to je taj treći segment kojim se bavimo i normalna stvar da težimo i težili smo i težit ćemo i u buduće podizanju još većeg nivoa proizvodnje, znači povećavanju i normalna stvar da imamo interesa da se izvoz koji nam inače do sada nije bio mali u nekoj meri poveća ili otvaranjem novih tržišta ili još boljom prodajom na postojećim tržištima. Kad kažem da nije mali, izvoz smo orijentisali na otprilike negde oko 38 do 40% godišnje onoga što mi preradimo ide u izvoz. To znači negde red veličine od 4,5 pa zavisno od cena do 5,5 miliona eura godišnje. Tako da to je, znači, jedna respektabilna cifra s obzirom na to da mi pre svega naše proizvode prodajemo na inostranim tržištima. Imamo čak kako u zemljama regiona, znači nekadašnje ex-Jugoslavije, tako radimo i za tržište Švedske, nešto i za tržište Rumunije, tako da smo već u neka tržišta koja su u Evropskoj uniji prisutni već nekoliko godina.
Eto, to je otprilike neki koncept razvoja koji već traje ne samo zadnjih godinu, dve, pet, nego već, boga mi, zadnjih jedno 16-17 godina i koji, eto, pokazuje neke dobre rezultate, pre svega time što smo povezali i uvezali primarnu poljoprivrednu proizvodnju kao bitan faktor da možemo da radimo na kvalitetan način sve ovo o čemu sam vam pričao. Nyilván az is érdekes lehet az olvasóknak is, hogy ezt az évmenedzsere díjat egy zentai cég és egy zentai vállalatvezető tudta megkapni, tehát mondjam azt, hogy egy kisvárosi környezetből érkező cég, és ez valahol arról tanúskodik, hogy még a nagyvárosi, vagy fővárosi, vagy belgrádi nagyhalak, cápák, hatalmas vállalatok mellett is lehet sikeresnek lenni, vagy labdába rúgni, vagy eredményeket fölmutatni, és ez hozza ki a kérdést, hogy mi a siker titka? Tehát hogy lehet érvényesülni ilyen kis közösségben is, és jó eredményeket elérni? Vajon a folyamatos szorgalmas munka, vagy épp a kapcsolatok, tehát mi minden kell egy sikeres vállalkozáshoz? Pa znate šta, ovo pitanje je interesantno, ali morate da znate da se privredna slika Srbije u zadnjih 20 godina u velikoj meri promenila. Danas bi po broju stanovnika i po kapacitetima koji rade u Senti, Sentu mogli da proglasimo kao jednu malu enklavu ili kao malu oazu, gde ono što radi, radi vrlo uspešno. Znači, napomenut ću samo fabriku šećera, Japan Tobacco, Fermin, Extra Form i tako dalje. Znači, naspram broja stanovnika, Senta je ipak sve možda jedne ili dve firme uspela da sačuva taj potencijal i nakon privatizacije. U velikim gradovima i velikim sredinama imate najveći broj upravo takvih firmi koji su zbog privatizacije došli u situaciju da više ne rade, da su ljudi bez posla i tako dalje. Ono što je također interesantno, to je da, znači, mlinska industrija testeničarska ne može da bude u Beogradu i u Novom Sadu u centru grada. Znači, ona mora da bude prirodno vezana za manje sredine, da bude vezana tamo gde je njena sirovinska baza, a to je tradicija. Znači, takvi su kapaciteti bili i u Fidelinci, u Subotici, i u Žitku, Bačka Topola i u mnogim drugima. Nažalost, od tih velikih kapaciteta, opet zbog nekih drugih razloga i verovatno loših privatizacija, 90 ili 80% tih velikih kapaciteta više ne radi. Senta je u razmerama nekadašnje Jugoslavije bila među prvih 5 ili 6 vodećih mlinsko-testeničarskih kuća, znači ta tradicija nije od juče počela. Njeno ime je bilo prisutno i znalo se i od tržišta Slovenije pa do Makedonije, kao što je danas slučaj, ali je možda uspela da za ovih 15 godina sve te izazove koje privatizacija nosi na najbolji mogući način firma izbegne, za razliku od eto nekih također nekada uglednih, respektabilnih i vrlo kvalitetnih firmi koje su nažalost propale i zaključale svoje kapije. Velika, nažalost, je tačno da u Srbiji više nije velika konkurencija. Znači, ima uspešnih, ima dobrih, ali je taj broj sve manji i manji. I u tako jedno, da kažem, relativno i nažalost maloj ponudi, onda se uz neki ozbiljan rad i pristup vrlo lako dođe u poziciju da budeš bar u onome čime se baviš u vodećem, možda ne najbolje, ali da budeš među vodećem. Mada lično mislim da, ne računajući na ovu nagradu koju sam dobio, da je Žitopromet u branši kojom se bavimo zaista po svim parametrima ubedljivo vodeća u Srbiji, a normalna stvar, pošto je to u Vojvodini i Srbiji gde je najveća žitnica, onda mogu da kažem da je to i u regionu, jer nekada ranije ni u Bosni, ni u Crnoj Gori, ni u Makedoniji nije bila prepoznatljivost proizvodnja pšenice, ni prerada pšenice u brašno i testo, nego je to i onda bilo na nivou Vojvodine i Srbije, tako da u svakom slučaju mislim da smo lideri što se ovoga dela tiče i u regionu. Egy sikeres cégre általában az is jellemző, hogy lehetőségeihez mérten figyelmet és energiát és eszközöket fordít arra, hogy fejlessze a saját környezetét, hogy adjon valamit vissza mindabból, ami többek között a helyi embereknek közölhet, ezt társadalmi felelősségnek is hívják. Tehát ön személy szerint és egyben a Zsitopromet hogy van jelen Zenta társadalmi, közösségi, kulturális életében és sport életében? Žitopromet nije multinacionalna kompanija, niti smo mi koji radimo ovdje na odgovornim mestima menadžeri svjetskog formata, pa da živimo u Beogradu, New Yorku, Parizu, pa ovdje radimo. Mi smo svi odavde i rođeni, na kraju krajeva i karijeru svoju i obrazovnu i svaku drugu počeli, tako da se tako i ponašamo. Mada vrlo često mnogo manje se hvalimo time i objavljujemo šta radimo, ali se u praksi to zaista i dešava. Pre svega, ja lično kao čovjek koji je ceo život proveo u sportu i oko sporta, znači ne samo fudbala koji mi je, da kažem ovako, najbliži, nego i svih drugih vrsta sportova, a u Senti ih je od uvek bilo dosta, nažalost sad sve manje i manje, gde god možemo segmentu, bilo to rvanje, stoni tenis ili neki drugi sport, mi pomažemo. Da neću govorim sad onome što mislim da humanitarni deo rada nije takav
da bi ga trebalo javno prikazivati, ali nema ni jedne jedine akcije u toku godine humanitarnog ili nekog drugog karaktera gde se ova firma nije odazvala. To je uglavnom, pošto je humanost na delu, u pitanju naši proizvodi, brašno, testenine i tako dalje, nažalost puno ljudi još koji uvek imaju ili moraju da se hrane, da kažem, u narodnim kuhinjama, ali taj segment priča ne bih, jer onda bi, čini mi se, zloupotrebio stvarni motiv onoga zbog čega to radimo. Normalna stvar, i u kulturnom delu života smo prisutni, znači kako kroz angažovanje i dovođenje pojedinih predstava, kako na srpskom, mađarskom jeziku i tako dalje, pokušavamo da napravimo neki, da kažem, duh grada. Ono što je jako loše, nažalost, to je da, malo pre sam rekao, Senta, kao i svi gradovi slični, ostaje polako sa velikim brojem kuća i stanova koji su prazni, sa velikim brojem mladih ljudi koji odlaze, znači, trbuhom za kruhom, neki pre svega na zapad, očekujući nešto bolje, mada lično mislim da i ovde uz neki redovan rad, obrazovanje se može obezbediti pristojna egzistencija i na tom planu smo, kako u Žitoprometu, tako i u drugoj firmi Senta Promet, koje su vlasnički povezane, dosta toga uradili u nekoliko zadnjih godina. Puno mladih ljudi koji su završavali visoke škole, znači u Subotici, Novom Sadu i tako dalje, ekonomske struke pre svega ili tehnološke smo primili, počeli su da rade kod nas kao pripravnici, normalno kako ljudi odlaze u penziju, mlađi dolaze, tako da još uvijek imamo čak i potrebu za još kadrom tog profila. Eto, i to je neki doprinos, znači da i taj mladi svet koji završava škole može da nađe egzistenciju ovde, ne kažem da nalaze samo kod nas, nalaze oni i u drugim firmama u Senti i okolini, ali eto, mislim da je to na neki način dobro da mlađi svet koji završava škole se vrati u Sentu pa da nastavi svoj životni vek radeći i stvarajući svoju egzistenciju i porodicu u gradu, jer kažem, najtužnije za nas koji smo više, pre svega, malo stariji po godinama, a drugo odrasli i rođeni u Senti, je to kada od jednog grada koji je pre 20-25 godina bio sasvim drugačiji nego sada, mnogo življi, sa mnogo većim brojem mladi, vidite da to postaje polako grad koji, da kažem, ne bukvalno, ali malte ne odumire. Akkor köszönöm szépen a beszélgetést, önöknek pedig köszönöm szépen a figyelmet, az év menedzserével készült beszélgetésünket láthatták.